To što se tu desilo naprosto nije u redu. Možda je i po zakonu, ali jednostavno nije u redu. Da napravite jednu vrstu organizovanog sistema u kome ste nekomu skratili šansu zato što nije član partije ili ste ga favorizovali zato što jeste, to proizvodi jednu situaciju koja je potpuno građanski neprihvatljiva. Znate. Ako je partijski preferencijal najbolja moguća preporuka za posao, hajde svi da su članim UDPS. Hajde svi građani. Ajde svi mladi neka se učlane. Ako će na taj način da oni obezbede posao za sve mlade u ovoj zemlji, ja bi im prvi preporučio da se svi učlane u DPS. Jeli? Dakle, onda se stvar dovodi do krajnjeg paradoksa. Političke partije, naravno da koriste različite mehanizme da dobijaju na biračkom telu. Ali postoji mera dobrog ukusa koja ugrožava i građanske interese i opšte interese. I to naprosto tako ne sme da funkcioniše. Zaista mislim da nekakve strukture građanskog društva moraju da završe ovu stvar. Dakle, da građani, već na koji način, ima mnogo mogućih načina, opet kažem, kažu da to nije u redu. Mislim da bi univerzitet isto tako trebao da reaguje, jer je to protivno, znači, principima građanske države, i svi naprosto intelektualci na način i u meri gde mogu. Kako ste vi doživjeli reakciju aktera afere Snimak i uopšte vladajuće DPS? Da mi sad uopšte razgovaramo o tome da li je to u redu ili nije u redu. To je krajnja granica paradoksa. Znate, kad nešto nije u redu, prosto nije u redu. Možete ga pravdati kako god hoćete. Znate, to vam je kao kada trebali biste da objasnite zašto je ljudsko zdravlje dobro, a bolest loša. I sad vam ja vrlo ozbiljno o tome pričam. Tako da se ja zaista paradoksalno i banalno osjećam u toj ulozi. Prvo bi viđeniji ljudi, intelektualci u DPS-u trebali da kažu da to nije u redu. To je moje mišljenje. Dakle, i to je neka zona moralne odgovornosti. Za kraj, koja je vaša poruka svim mladima u Crnoj Gori koji u ovom trenutku čekaju posao? Ako ste vi spremni, kao slobodni građani, da uzmete člansku kartu da bi dobili posao, neću vas žaliti.